Gdje ste ljudi? Danas ćemo igrati FIFA 15 demo. Vidite moj tim. Sad ću vam ga pokazati. Znači, odlučio sam danas da igram FIFA 15, vam treba ugovor. Vidite, Alexis Sanchez, Ozil, Alex. Napravili smo 3 zelene crte. Na klupi imamo Rafinha. Imamo i Sergija Roberta. Odmah je njemu dam lepo ugovor. Evo ga, tako. Znači imam 1012 coinsa. Ako vidite moj tim, nije nešto jak, ali dobro. Idemo. Danas ćemo odigrati jednu utakmicu turnira. Znači imam play turnir. Igrat ćemo Gold. Profesionalci su da imamo kog ima protivnika. Fiorentina. Jako. Baš jako. Sad ćemo da imamo. Da, možemo. Da imamo kako oni imaju. Vidite Fiorentinu. Imamo jednog Srba. Ovako. Ali mislim da možemo da ih pobedimo. Idemo. Play match. Uvijek ćemo Barsine, one ću plave. Da vidimo da li možemo protiv Fiorentine. Evo, uskoro počinje meč. Ljudi, nekako danas mi se baš igra FIFA i odlučio sam da je snimam. Evo ga, dobro je. Nešto zabogu. Evo ga. Vrlo brzo krećemo. Evo, sad ćemo malo da ubrzam. Da, evo ga, krenuli smo. Idemo. Ne, izgubio sam loptu. Ajmo. Šta radim je? A ću mi vrego. Malo sam zaboravio kontrola. Dobro, prisjetit ću se u toku utakmice. Idemo. Pas. Tako je. Ajde. Ne da. Ajde malo to življe. Ajde. Idemo. Ajde. Ne. Gubio sam loptu. Imao sam veliku šansu. Aj, Alex. A gde? Gde je to? Idemo dalje. Ajde. Dobro je. Evo te njihove šanse. Golman je, mislim, odbranio. Ne, preko gola otišla. Evo. Tako je. Ću vam pokažem. Ajde, Ozil. Drži si. To. Ajde. Ne, kako mrzim ovo.
Uklizaj. Ajde. Idi na njega. Ne. Dobro je. Šta mi je danas? Ja sam totalno zaboravila da igram FIFA. Ajde. Tako, ozi. Pa da li je moguće da će kraj prvog poluvremena? Dobro, idemo na sljedeće poluvreme. 0:0 je za sada. Hoćemo igrati na produžetke ili će neko pobediti. Meni bi najbolje bilo da ja igram na penale, jer sam tu najbolji. Penale najbolje branim i šutiram u FIFA. Ajde. Tako je. Ne, ali dalje ima. Ko je? Ozi. Kad sam česo. Kako mi je uzeo? Da li moguće? Evo sad je kok. Ne. Dobro je, spasili smo se. Alex, šta radi? Tako je. Da je ovo Sergio Roberto. Jeste. Ajde. A ne. Za nas je, mislim, auto. Nemo za koga. Za mene. To. To. Ne. Idem. Uzmem. Uklizaj. 15. minut 0:0, ali sad može biti opasno. Mogu sad da mi daju go. Tako je ozio. Medal. Ajde. A da li moguće gubiš loptu? Bonera. Alex. Pa čoveče, danas mi nije dan. Ajde. Da li ste? Ajde sada. Ne, šta sam uradio? Šta sam to uradio? Ne. 23. minut i dalje 0:0. Ali ću se odigrati produžetci. 25. Ajde, vidiš. Ajde. 87. Kad bi ga dao u 90. Ja bi se rado. Evo ga 90 minut. Pusti sudija. Pusti kontrol. A nije pustio, neće. Idemo na produžetke. Naša lopta. Moreno. Odmah on gubi loptu. Čača, dođe mi te izbaci. Ajde.
Uzmite. Tako. Tako. Ajde se. Opa. Ne, što sam uradio? Stvar. Ozir. Ako. Morena. Mogu tu da probije. Da li je vreme? Ajde. I... Nemoj još. Tako. Sad će kraj. A ponovno nije teo pusti. A mislim da bi me uzeo nelako. Izvinjavam se ljudi. Ljudi, stvarno se izvinjavam. Znači, pao je bio telefon, ali stvarno se ljudi izvinjavam. Ali nastavljamo. Znači, stvarno se izvinjavam, ali iznervirao sam se malo. Ali nema veze. Mislim, stvarno. Aha, nešto življe. Ajde. Opa. Opa. To je već igra. To je već igra. Faul, tako je sudija. Tako je. Hoćemo šutiram. Šutirao sam i pogodio sam živi zid. Aj, Sergio Roberto. Ne. Kako sam našao? Radio. U 118. Moguće ne mogu pobedi. Jer penali ću. Samo da to. Penali. Penali, ljudi. Idemo na penalu. Sada ih oderem. Evo. Nema, može Sanchez, pa Ozil, pa Moreno, može. Samo da nećemo ništa da menjamo. Nećemo ništa menjamo. Da ćemo... Ajmo, Sanchez, daj ga. To! A u sredinu sam šut. Aj, brani. Ne, on mi šutnuo u sredinu. Ne, odbrani mi. Šutnu se u sredinu. Sad, da će šutirati, moram brani. Ne, 2-1 za njih. To. 2-2. Brani Goša. Brani. Tako je! Yes, Goša odbrane. Sad ne smem. To. Kako sam mu nabio. Da mogu ovdje odbrati. Ne. 3-3. To. Pogrešio sam, ali sam dao go. Brani Goš, ako odbraniš, pobedili smo. Ne! Sad ne smemo. Tako je! Sad brani. Sve na tebi. Ne! Kako mi dao. Mogu da verujem. Ne! Odbrani mi čovjek! Odbrani mi čovjek penal! Sad moram da ga odbranim. Da! To! Spasio me Goša! Idemo dalje! Ponovo mi je odbranio! Koja greška? Ne! Izgubio sam ljudi! Na penale!
Greška do greške. Pobedili su me. Ovdje ceo turnir. Ovdje imamo koliko smo dobili, 432. Vidite, morao sam da branim, ali sam se bacio šutnom sredinom. Da imamo najbolje ili njemu ocena, da pa Ozilu, pa Aleksu, ajme, loša ocena. Pa dobro ljudi, to je to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela. Ostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi.